le moi qui avait une nez grave, c'est quoi le petit sa nez grave, c'est toi là. Знаешь, Доминик, он умер, я имя, но я на мультивоту знаю, что. Верю, он тебя. Ты как бы забудал, я ухо за все плачу, это тога. Знала, что ты долго плачи. Видим, какой глада свое время, долазим, и люди говорят, ну, спала пули, ну, и пули с умом Иисуса. Так и забыла курица, за меня сыграла со мной, как перед целым там и пули главу глупостима. Знала, что ты испадал, будала. Uzmi malo vode, ajde. Nemoj da se sprdam. Ne sprdam se, čovječe, uzmi vode malo ako hoćeš. Hoću samo da idem kući, kunem ti se ispala, sam takva budala. Pošto, cigaru ne pušiš. Smir se, ajde, šta ćeš sad? Zašto ne može bar malo da mi poveruje, zašto? Ja sam takva, ja se zaplačem za svaku reč, mene sve zaboli. A znam. Cijel dan mi pune glavu glupostima, on spava, on i meni pune glavu glupostima. Da si igra sa mnom, da je ovo dogovor sa Viki iz Inata, da joj radi, da je gleda dok spava, da su mu oči pune suza, nije mi rekao ni da je plakao kad je pričao sa njom. Ne znam, ja sam čuo nešto. Kao nisko budžetne, ne nego mi je u glavi 100 stvari. Ja sam prvi put sad u kuhinju ušla, prvi put, kapiraš od početka realitija. To sam ja promijetio. Majke mi, htjela sam da bude normalna veza i da promijenim to što treba i sve to. Ali kad vidim neke stvari, vidim sve vrijeme koliko je gleda tu za stolu. Prvo kad sam brala ove makarone, pa preko čujutru one palačinke slane, opet se potrudila. On meni ništa ne veruje, to je problem, ništa. Njemu isto pune glavu glupostima, da je mu realiti, nije. Možda plačem sad zato što ispadam budala. I plakala sam pre zato što ne želim da ispadem budala. Ne zato što sam ja zaljubljena. Zato što kad je ono pričao za nju, svi su me gledali kao, a vi ste raskinuli, kakav si rata, kakav budala. I sad kad su vidjeli ovo, smeju mi se, brate, u facu, svi mi se smeju. A dobro, malo, ne moraš na to sad. Plačem zato što sam ispala budala, znala sam da ću ispasti budala. E, toga sam se plašila sve vrijeme. Znam, pričala sam da imaš osjećaj. Meni ništa ne veruje sad, kao nisko bužetne. Ne plačem zato što znam da ispadam budala. Ne znam zašto ne može da skapira. Ja sam htjela normalnu vezu, stalo mi je bilo. Nisam se ja zaljubila, nisam ja to nikad rekla, mi je stalo bilo, krenuli smo, neću samo budala da ispali, 100 puta sam mu rekla, ne igraj se sa mnom. On njemu sad čestita Janjuš koji je presrećan zbog ovoga što sam ja ispala budala. I on se smeje tamo. Ne fejkiram, kunem ti se, ne fejkiram. Ma vjerujem da imaš neku emociju i ti sigurno nisi od kamena. Njemu pune glavu glupostima da se ja igram realita, ja ne igram se. Što bi se igrala? Realno. I meni u glavi kako do juče si nju voleo, odjednom si se odlučio za mene, kako to? Prešaltalo si se ovako, onda mi dođu i pričaju, mi daju mi primere, svašta mi pričaju, puni mi glavu, dok on spava, boli ga kurac. Prozivaju me kao odjednom si postala domaćica, spremačica, nisi više devojka. Dobro, to ne treba da se stidiš to. Ma ne stidim se, zato sam i nastavila to da radim, trudim se, kapiraš? Ma sve te razumijem. Onda po cijel dan, ok, provodi sa vama, mi smo se dogovarali sve to. Ali uvek ja dolazim prva. Dok njega boli kurac, on je sad ispao šmeker zato što je mene ponizio. Ona mi se smeje, sad mi dobacuje tu sa vrata kao, sad ćeš imati kadar u pubu.
Hoćeš tabletu neku? Ma daj, ne treba mi tableta, hoću samo da se iskuliram. Znaš, Google me blam, zato što sam ispala budala. Niko mi ovde ništa ne veruje, što god da kažem, meni se ništa ne veruje. Ništa. A možda i ti misliš tako, možda to nije baš tako. Znaš, malo ljudi to... Ali zašto mi jebeno ne veruje? Ne kapiram. Nisu reality, vom te nije. Moji najbliži ovdje s kojima se družim znaju da nije tako. Više njega boli kurac, on se sad tamo smeje s njom. Ispao je šmeker. Kapiraš? Buli ga kurac. Ne znam, nisam nijem očekivao. Ne kapiram zašto. Zašto mi ne veruje. Ja bih da istripovala sam da igra sa mnom igru. Zato što mi pune glavu glupostima. I plakala sam zbog sebe jer znam da ispadam budala. Neće ni da me sasluša, ni ništa. Neće da me sasluša uopšte. On ima svoj neki trip u glavi, to je to njegova priča. Nemoj plakat, sad bit će bolje. Šta ćeš? Šta imaš sad, ne možeš? A zašto je onda ovo uradio, ne kapira? A možda trenutak slabosti. Zašto ne dođe da popriča sad na najnormalnije? Ne foliram se, Zola, stvarno. Ma, ja ti vjerujem, ba šta ne foliram se, uopšte se ne foliram. Što mi se folirala ovdje? Ne, ja idem sada, naravno. Mene boli uvo, nek dobije koji hoće. Znaš koliko me zavoli, neću da se vraćam, tamo nemaš šanse, blabe, kapiraš blabe. Rekla sam ti da ne plačeš za stolom. Ne mogu da izdržim, ja ti kažem same mi iz suze, ne mogu. Aj, Marijana, da te jednom zagrljim. Nema ko, nema šta, ljudski da... Da se osjetiš poniženo, ali jebi ga šta je, bili dva dana zajedno i au pičku materinu. Ja sam plakala, znaš koliko mi je bilo, znaš koliko mi je bilo, znaš koliko mi je bilo, zbog toga sam ja zaplakala tamo, rekla nemoj da igraš igru. Ti si tu... Miša, sad, šta je, tu je i to je to. Ajde. Neću da idem, ajde da se vraćaš, nema šanse. Ne, nema šanse. Hoćeš da kažem imi da uzme za tebe? Da. Da, ajde, da nas ne kažnjavaju. Gdje je on sad, šta ovo radi on? Je sa njom? Mene blam, mene blam ovo što se vratim tamo, kapiraš, blame, neću, blame je. To samo govori o njima. I to treba da imaš u glavi. Kako je meni bilo kad se desilo ono sa Zolom i sa Denizom? On misli kao fake, nevena nije fake, znaš šta mi se desilo u tom trenutku da igra igru sa mnom. Meni je bilo žao, plakala sam zbog sebe jer znam da ću ispasti budala. Znam, gdje razumijem te. On kaže fake reality momente, nisu. Razumijem te, ajde pričat ćemo. Nema šanse. Ajde kaznit će nas, ajde, dolazi.